Pre nepunih 10 dana u Beogradu je održana osnivačka skupština pokreta slobodnih građana, na kojoj je usvojen statut pokreta i za prvog predsjednika izabran Saša Janković. Izabrani su i članovi predsjedništva pokreta, Aida Ćorović, aktivistkinja za manjinska i građanska prava, novinar Srđan Škoro, reditelj Goran Marković i profesor dr. Dušan Teodorović. Opšti cilj pokreta je, kako je navedeno, postizanje i unapređenje dostojanstva i blagostanja u demokratskoj državi i pravednom društvu. Pitali smo sugrađane da li su čuli za ovu informaciju i šta misle o tome. Možda su nešto, da, možda su nešto na televiziji, da i čo. Ne, aba baš ništa. Nisam se trudim da nešto mislim. Stvarno uopšte ne gledam televiziju, u zadnje vrijeme nisam čula, ne znam ni ko je, ni šta je, ne mogu dati komentar. Nešto je bilo u nekim novinama, jeste, vidite, čuo, vidio, čitam. Nema blage veze, nema mišljenja. Ne znam ni šta im je program, ni ništa o tome, samo kao informaciju imam iz novina. Nisam čula, nisam obaveštena. Ne bih smio baš da kažem šta mislim o tome, jer ne mislim o njima, nego o ovima zbog kojih se formira takav pokret. Mislim da nam nema pomoći. Moje mišljenje, da nam nema pomoći, da se ovdje ljudi malo zatupasti, malo ih više ni ne interesuje, ni svoje budućnosti, ništa. Svi su se strpali u neke čaure i ćute i očekuju da će sutra biti bolje. Pokret slobodnih građana jeste u stanju da pobedi aktuelni režim i da od Srbije napravi normalnu zemlju, istakao je Teodorović. Prema njegovim rečima, pokret je formiran spontano od strane velikog broja profesionalno ostvarenih ljudi koji žele istinske promjene. Ono što je njihova zajednička karakteristika, ja bih rekao, to su ljudi koji nisu živjeli od politike, ne žive od politike i neće ni da žive. Oni su ljudi koji imaju moralni integritet i profesionalna dostignuća i kojima je jednostavno, koji ne mogu više da tolerišu atmosferu u kojoj živimo. A rekao bih još jednu drugu stvar. To su ljudi koji jesu bili u politici, kao ja, na primjer. 25 godina sam ja deo svih građanskih protesta, mitinga, deklaracija, potpisivanje, peticije itd. Jedino nisam bio eksponiran baš ovoliko kao sada. Među evropskim zemljama u Srbiji je, kako je rekao, najveća razlika između bogatih i siromašnih. Pokret slobodnih građana otvoren je za hrabre ljude koji imaju moralni integritet i istovremeno brinu za socijalnu pravdu, definisao je Teodorović. Činjenica je međutim da veliki broj njih ne želi da se, kako je naveo, eksponira u političkom blatu Srbije. I činjenica da imate mnogo blata na srpskoj političkoj sceni, međutim, kao što je govorio slogan naše kampanje, ljudi koji čekamo smo mi, nema ko drugi sem nas da pokuša da popravi ovu zemlju i da je odvede u evropsku porodicu naroda. Svi građani Srbije moraju da budu jednaki u pravima i u dužnostima i jedan od osnovnih ciljeva pokreta je, zaključio je Teodorović, da pokuša da Srbiju pomeri ka Evropi, gde ona i geografski, kulturološki i vrednostno pripada. Mi trenutno, gospodin Vučić i njegova vlada se hvale uvek i slikaju se za sve televizije, kako smo zaposlali toliko i toliko novih radnika, otvorili smo nove pogone. Iako pogledate snimke iz tih pogona, tu su uglavnom radnice koje motaju kudelju ili motaju kablove. Tu su vrlo, vrlo, kako bih rekao, najjednostavniji mogući poslovi u proizvodnji. Tu se ne radi o visokim tehnologijama. Mi nemamo razvoj. Tu ne rade naši inženjeri, tu rade naše žene koje motaju kablove. I ta radna snaga je obično veoma loše plaćena, a naš predsednik vlade se uvek hvali, dođete u našu zemlju, daću vam 5% bolje uslove. Kao on daje nekome, uslove njegova zemlja, on je kalif ovde, i on daje 5% stranim investitorima bolje, recimo, nego u Bugarskoj, i priča nam kako je tu prisutna konkurencija, ja bih dodao, ropske radne snage. Srbija zaslužuje bolje od ropske radne snage. Srbija mora da se okrene visokim tehnologijama. Mi imamo elektrotehničke fakultete, mašinske, tako dalje. Mi imamo sjajne mlade ljude u oblasti informacijalnih tehnologija i tako dalje. Tradicijom dugogodišnjom. Da, ja bih volio da gospodin Vučić dovuče Microsoft ovde. Dovuče Microsoft, dovuče visoke tehnologije, ne da motamo kablove. To je prva stvar. Druga stvar,
Kad sam bio u kampanji, znate, deo naše ekonomije je nešto što mene šokiralo. Ja sam u Vojvodini video table na arapskom jeziku. Pa, ja sam bio šokiran. Pa čekajte, mi smo znali i u doba Josipa Broza Tita i u svim državama mogućim da gajimo kukuruz. Mi smo to umeli. Čak smo izvozili kukuruz i imali ne znam kakve sorte kukuruza i tako. Sad su morali da dođu stručnjaci pod znacima navoda iz Arapskih Emirata da nas uče kako da gajimo kukuruz. Jel? To je rasprodaja substance. Mi rasprodajemo sami sebe. Mi rasprodajemo našu zemlju. Ja sam za sve moguće međunarodne saradnje. A to je jednostavno nedopustivo. Nedopustivo je da je naftna industrija Srbije u rukama, u ruskim rukama. Ne kažem da je Aleksandar Vučić kriv za to, ali kad se uradi jedna ozbiljna cost-benefit analiza, postavlja se suštinsko pitanje. Kako su Rusi bili sposobni da imaju profit od naftne industrije Srbije, a mi u Srbiji nismo bili sposobni? Su oni nadljudi. O čemu se tu radi, jel? Sad čujem da će da se aerodrom, koji je profitabilno preduzeće, aerodrom Surčin, da će da se daje, da se pravi koncesija. Pa, gospodin Aleksandar Vučić ne sme da donosi odluke on sam za 5 minuta. To je nacionalno dobro. I mora ovaj narod da se pita i mora narodu da se predoči ozbiljna cost-benefit analiza. Koje su moguće alternative i zašto aerodrom ide u koncesiju? To je poslednji primer. Isto tako neke druge odluke se donose. Gradit ćemo put Niš-Priština. Zbog čega? To je moja oblast, saobraćajna infrastruktura. Eto, dobro znam. Nije mi niko pitao o ovoj zemlji. Zbog čega? Ima drugi kolega koji mogu da daju veoma kompetentno mišljenje. Zašto ćemo da gradimo? Da li je tu interes u države Srbije ili je to politički nalogodavci gospodina Vučića daju mu domaći zadatak koji on bespogovorno ispunjava, koji mnoge druge zadatke. To je pitanje ekonomije. Jel ja mogu još, vi ste me pitali? Ne, ja vas kad govorimo o ciljevima pokreta, ja sam rekao normalna zemlja. Ja vas pažljivo slušam, segment ekonomije. Mogu da idem dalje. Ali u jednom momentu ste rekli treba narod da se pita. A kad se narod pita, narod izađe na izbor i glasa za Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Da, pa vidite ovako. Sad na poslednjim izborima, slučajno znam podatke, budžet koji je imala grupa ljudi koji je podržavala Sašu Jankovića, a to je sad ovaj naš pokret koji smo registrovali, taj budžet za čitavu kampanju je iznosio otprilike koliko je gospodin Vučić davao za reklame na televizijama tokom jednog dana. Znači, to su neuporedive stvari. Znači, pristup medijima je bio onemogućen. Znate, da sam ja imao budžet koji je imao Aleksandar Vučić, ovo je možda prepotentna izjava. Ja mislim da i budžet i pristup medijima i sve to, i krađe koje su vršene, vršene su krađe na ovim izborima, ja čini mi se da smem da kažem da informacije kojima ja raspolažem su takve da je ukraden drugi krug predsjedničkih izbora. Znači, onda je čak njegov rezultat i loš. U sve te državne resurse, zloupotrebu državnih resursa, krađu priče sa džakovima, brojanjem i tako dalje, da ne kažem koji su sve marifetluci tu reč da upotrebim rađeni, onda je čak rezultat i loš. Ako pogledamo dobro, za njega je glasalo toliko građana koliko je glasalo i kad pogledate ovaj broj izašli, to je otprilike 30% građana Srbije. Ja mislim da mi imamo problem što jedan deo građana Srbije ne izlazi na izbore. Veliki deo. Veliki deo. I oni su ti koji nas primoravaju da imamo 350, 360, 70 evra prosečnu platu. Ja mislim da je to sramota za nas da imamo toliko platu. To je, znate šta, taj numerički pokazatelj koliko je prosečna plata je pokazatelj kvaliteta života. Neke afričke države imaju veće plate nego u Srbiji, da, to su neki podaci. Da, kad se uporedimo. A znate šta, iz toga proističe i kako je naša kultura, kako je naše obrazovanje i koliko onda novca imamo za pozorište, da izdvojimo za određene programe u kulturi, za filharmoniju. Iz toga proističe i činjenica da onda iz nekog očaja dečaci od 15 godina pišu grafite i da se smeće baca van kontejnera. I mi možemo bolje. I zbog toga što duboko verujem da mi možemo bolje, zato sam se ja uključio u ovu priču. Dakle, reč je o pokretu, tako ste odlučili da to bude pokret, da to ne bude stranka. Da. E sad ono što mene zanima, koliko će tu biti saradnje sa nekim drugim strankama? Znamo da su gospodina Sašu Jankovića podržale neke stranke,
na ovim poslednjim predsjedničkim izborima. Koliko ste o tome govorili, koliko o tome razmišljate, da li će tu biti i kako će izgledati ta saradnja sa političkim strankama? Pa vidite, mi smo formirani de facto predsjedništvo izabrano pre nekoliko dana. I bar u statutu piše tako, politiku pokreta treba da vodi predsjedništvo. Mi nismo imali do sad sastanke još gde bi preciznije definisali buduću politiku pokreta. Ali logika stvari nam govori da mora da bude saradnje sa svim strankama i sa svim pokretima koji dele naše vrednostne sisteme i koje su nedvosmisleno protiv režima Aleksandra Vučića i koji neće nikada da uđu ni u predizborne, ni u postizborne koalicije sa Srpskom naprednom strankom i satelitskim strankama oko Srpske napredne stranke. Znači, postoji demarkaciona linija. Postoje oni, postojimo mi. Mi smo, baš i Saša Janković to rekao, ali ja to duboko verujem, u vrednostnom smislu, znači vrednosti za koje se mi zalažemo su drugčije. Vrednosti su drugčije od svih ljudskih, građanskih prava, društva, socijalne pravde, drugčije ekonomije, drugčijeg obrazovanja, obrazovanju mogu mnogo da pričam, drugčije nauke, drugčije kulture i tako dalje. Dominantna javna upotreba hrvatske i engleske latinice na uštrb srpske ćirilice u našoj zemlji nešto je manja na državnom nivou poslednje 4 godine, pre svega zato što nova vlast ima više sluha za nacionalno pismo, rekao je Ćimović. Iako su vidljivi određeni pomaci, to međutim, smatra on, još uvek nije dovoljno. To već sve kasnimo. Pre 11 godine, kao što ste rekli, je Ustav donesen. I tamo lepo u članu 10 piše: u Republici Srbiji u upotrebi su srpski jezik i ćirilica. Tačka. U drugom pasusu piše: za ostale jezike bit će regulisano putem zakona. Znači, za srpski jezik i srpsko pismo ne treba nikakav zakon. Ustav je regulisao jezik i pismo Republike Srbije, znači na celom nivou, na cijele države Srbije. A neko tu nas stalno zamajavoviti 10-11 godina, da treba to i zakonski ili ne treba i tako dalje, ne. Najavljena izmena zakonske regulative u ovoj oblasti trebalo bi da donese dodatna poboljšanja, rekao je on i pozdravio inicijativu u Beogradu o izmeni propisa po kojima bi oni koji svoje firme ističu i oglašavaju na ćirilici dobili određene popuste. Ćimović je podsjetio da su i oni sami u Novom Sadu pre 5 godina imali sličnu inicijativu koja do danas, nažalost, nije zaživela. Ovo što su oni sad priložili, umanjenje ovoga PDV-a ili tako, odnosno umanjenje nameta, to je neki korak koji nešto treba da znači. Ali mi smo, recimo, tražili od Matice Srpske isto da nas podrže u tome da još odgovor smo dobili 16. januara 2012. godine, da nas je Matica Srpska podržala i prihvatila je da se umanji ili ukine PDV za ćirilicu. Znači, to može država da uradi. Ta sredstva će nadoknaditi do onih koji ne pišu ćirilicom, ali zato će ćiriličke izdanja, knjiga, novine, sve to što se automatski tretira stranim jezikom, molim vas. Mi to nećemo da prihvatimo. Jer ako ne tretiramo hrvatski, recimo tu latinicu, kao strano pismo, onda dozvoljamo da nam najmanja skoro nacionalna manjina u Srbiji ima dominantno pismo u državi. Iluzorno je očekivati da se srpski jezik i pismo poštuju u drugim državama kada se ni Srbi u Srbiji ne bore za njega, istakao je Ćimović. Prema dosadašnjem istraživanju Udruženja Ćirilica, koje radi na takozvanoj Novosadskoj mapi Ćirilice, ni 2% javnih natpisa u gradu nije ispisano pismom koje je definisano Ustavom, a za čije kršenje su predviđene i zakonske kazne. Ima i kazne u Zakonu o službenoj upotrebi jezika i pisma, prema tome sve to ima, jedno sto neke minorne kazne, ali nije bitno. Ima, znači postoji, znate, samo treba to sprovesti. Jezik i pismo su među najvažnijim obeležjima identiteta jednog naroda, istakao je Ćimović, koji moramo poštovati jer ako to ne sačuvamo, izgubit ćemo identitet i nestati kao narod, zašto u novijoj istoriji postoje brojni primjeri na području Balkana, gde su Srbi, zaključio je on, nekada bili većina, a danas ih na tim prostorima skoro i nema. Zar nije naša
prednost što koristimo dva pisma, što znamo dva pisma, što naša deca znaju dva pisma? Ne, to uopšte nije korisno. Mi decu smo preopteretili, jer smo decu počeli od obdaništa da uče englesku latinicu. Pa ta nam latinica treba za svet, a ne hrvatska. Hoćete da vidimo kako to ide. Recimo, srpski jezik, srpska ćirilica, odnosno azbuka, srpska azbuka, ima oko 13 slova prepoznatljivih u latinici. Znači, 17 slova se ne prepoznaju. A znate li da u hrvatskoj latinici imate 8 digrafa i nadrezni dijakritika koje se uopšte ne mogu da pročitaju u bilo kojem latinskom jeziku u Evropi. To su oni č, č, d, j, d, ž, d i tako dalje. To niko ne zna. Pa šta je onda prednost te latinice što učimo? Ništa. Samo prihvatanje okupacije. Mi treba, lepo rekao gospodin akademik Matija Bećković, mi smo uvek imali problema sa svojim pismom prilikom okupacija. To je bilo 1914. kad su došle Austro-Ugarska, kad su zabranili ćirilicu, kad je u celoj Srbiji i u Crnoj Gori, a pre toga i Bosni i Hercegovini, kad su anektirali, sve je pisano na tri latinice. Na hrvatskoj latinici, na mađarskoj latinici i nemačkoj latinici. Molim vas, znači šta onda mi dobijemo sa ovom latinicom koju mi imamo? Ništa. Kako šta dobijemo? Kad odemo u Hrvatsku znamo da pročitamo šta piše, kad odemo u Bosnu i Hercegovinu znamo da pročitamo šta piše. Kad odemo sad u Crnu Goru, evo opet znamo da pročitamo šta piše. A kad oni dođu u Srbiju, mi nemamo ćirilicu. Kako će onda oni da uče? Kako? Oni bi sad trebali da uče onda ćirilicu kad dođu u Srbiju. Zašto mi moramo učiti? Mi smo najveći u regionu. Imamo 7,5 miliona, oni svi imaju ispod 3.500.000. Znači, mi se dodvoravamo nečem što nije u redu. Mi moramo sebe poštovati, i svoje pismo i svoj jezik. Ja sam rekao za te naredne kritike, molim vas, i ove digrafe. Evo, daću vam primjer. Kako išli ste, verovatno, prema Drini. I kako ćete, recimo, vi kao Nemac pročitati Šabac? Kako? Ili Čačak? Neko kaže Čačak, pošto ne znaju, ono, č ne znaju, jel tako, to je ta nadrevna dijakritika, onda bi kazao kakak, Englesi, jel? A kako bi Šabac rekao? Ne zna ni on sam kako da ga priča. Nemac, recimo, dođe, kako da pročita Šabac? Kad je u nemačkom š, SCH, ili s, CH, jel tako? Znači, morao bi mi napisati SCH. A, ba, z. Njemu je c, z. Što Hrvati čitaju, ono, Hrvatske latinice čitaju, z, to je c. Znači, on ništa ne može da pročita Šabca. Šta mu vredi onda Hrvatska latinica? Ništa. Znači, hoćemo da to jedan put rašistimo. Ništa mi od toga nemamo, to su prevare. Tako su nas prisiljavali da pređemo na latinicu. A nije li to znak poštovanja prema pripadnicima koji koriste to pismo? A zašto? Ko nas poštuje? Sem Bugara. Evo, Bugari su... Ali ne možemo ići tom logikom sada. Pa kako ne? Pa zašto bi sebe pocenjivo? Njega hlebom. Dakle, ne mora da znači da ako oni tamo rade to što rade, da sad i mi treba to da radimo. Čekajte, šta oni rade? Oni rade ispravno, pazite, ne rade neispravno. Oni štite svoj jezik i pismo. Time što lupaju ćirilične table. E, to je drugo, to je već dodato, to nisam rekao. Znači, ja kažem narodu u toj državi. Ja nisam rekao ni koji, možda kažemo to u Mađarskoj. Znači, oni poštuju svoj jezik i svoje pismo. I mi kad dođe u Mađarsku moramo da poštujemo njeg jezik i pismo. A ne da mi namećemo nekome drugome kao gost. Svatate? Znači, u svojoj državi vi određujete, mi smo odredili ustavo i to se i mora ispoštovati. A ne stalno tražiti neke probleme, tražiti Venecijansku komisiju, da tražimo i od njih i ne znam tome slično. Evo, daj novi, imate za evro, je li tako? Imate čak sad i 50 evra. Bilo je 5, 10, 20 i sad 50 evra. Svugde piše na bugarskom evro. Oni se bore za svoj jezik i pismo u Evropskoj uniji. A šta mi radimo? Mi ne u Srbiji se ne borimo za svoj jezik i pismo. Eto, to sam teo da kažem. Znači, mi ipak moramo to poštovati. Moramo poštovati ove profesore što su rekli da to nije lingvistički, ta dva jezika, da nigde u svetu nemate da narod jedan u svojoj državi mora da se bori za jezik i svoje pismo. To nemate nigde sem u Srbiji. Ne možete vi sad... Indusi su se juče oslobodili od Engleza, tako? Ali kod njih je hindu jezik i pismo hindu. Oni se svoje poštuju. Poštuju oni i engleski. Okupatorski i nekadašnji jezik, ali tako. Ali i mi poštujemo koji nismo okupirani. Pa i mi poštujemo te engleske. Ceo svet ga manje više poštuje. Ali zašto bi sad i hrvatsku latinicu? Ja ću vam dati najsvežiji primjer. Zađite, mi smo u ćirilici odlučili
da napravimo takozvanu novosadsku mapu ćirilice. I imamo sad oko 50-ak ulica smo već obradili, pa ćete videti kad napravimo i tu knjižicu i brošuru koliko ima ćirilice. Da se zgrozite, nema ni 2%. Recimo, evo najsvežije vam, uđite u ulicu Kralja Aleksandra, recimo. To je centar Novosada, pazite, još Kralj Aleksandar, srpski kralj. Ima trčika na ćirilici, jedna kafana ima na ćirilici. Drugo je sve na hrvatskoj i engleskoj latinici. Imate 2 puta latinicu. Kao što ste imali za vreme Austro-Ugarske. Samo da je bilo 3 puta, jel? Pa za nama to treba. Ne treba, molim vas. Mi moramo shvatiti da je to naš pismo, da je to identitet naš. Da mi to imamo u vekovima, nismo mi od juče sa tim pismom. Zar je nama vrednija, recimo, da se ne uvredim gospodin Basara ili neki Vidojković ili Vidojević, šta je znam, koji samo isključio preko Lagune i kako se zove, štampoj na latinici hrvatskoj. I džaba mi njima govore, to će biti hrvatsko kulturno bašta, oni dalje to štampaju. E sad, da li su vrednije te knjige ili ove knjige što ima Miroslav Jevanđelj da se odreknemo? To je nepošteno. Molim vas, mi imamo stare knjige na crkveno-slovenskom ili slovensko-crkveno-slovenskom jeziku i pismu, Ćirile Metodije, to je prve naše pisma. Molim vas, mi to imamo kao vrednost veliku, to nas svi poštuju. I mi se to govorimo. E sad idemo kontra. Zašto mi da učimo hrvatsku latinicu? Što ne bismo učili crkveno-slovensko jezik i pismo? To je naše prvo pismo. A mi učimo tuđe pismo i jezik. Shvatate? A to niko neće da kaže. Zašto ne učimo sad to? To je crkveno-slovenski jezik. To je naše pismo, naš jezik. Koristim, ja ne znam... Ali nije više upotrebi. Pa ne, ali nije ni ovo upotrebi kao u Srbiji. Nema ga više. Ustav od 11 godina. Sad smo rekli. Ali ga je dalje upotrebljavao. Taj Miroslav Jevanđelj, sramota je da ja ne mogu, kao običan građanin, recimo da sam učio to od prvog razreda, obdanište, tako dalje, ja bih znao crkveno-slovenski. Znači, mene je sramota što je Miroslav Jevanđelj jedno od najvećih dela koje postoji u srpskom narodu, pa priznaju čak i Francuzi i ostali evropski narodi, ne mogu da pročitam. Pa zar to nije sramota? Pa veća sramota nego ovo što moram hrvatski da čitam. Tu moramo jednom ipak reći im, drago mi što su... Ipak oni koji idu po svetu, imala sam prilike da razgovaram sa njima, kažu, pa dobro, šta je tu problem? Kad vidite po nekim drugim zemljama, piše i na francuskom, i na nemačkom, i na ovom, i na onom jeziku. I što je sad nama problem da piše i na latinici, na ćirilici, čačak? A zašto da piše? Opet vam kažem, treba magistralni put, autoput, to se zna koje se piše. Ali na engleskoj latinici, a ne na hrvatskoj čačak. Jer sad samo rekli da ne može da pročita Engles. Ne može ni Nemac. A zašto onda silujemo? I te strance mi silujemo. A neko dođe ovdje kad smo autobuse radili i kaže, a šta ćemo, kako će stranci znati koji autobus ide za Liman, ne znam to. Pa izvinite, molim vas, niko vas ne pita, kad vas pita neko gde je autobus za Liman, kažete broj 42 ili broj 39 ili broj 12. Ne kažete mu, pročitajte šta piše na autobusu. Zakon o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja u suštini je potpuno nov zakon sa brojnim dobrim novim zakonskim rešenjima u čijoj su izradi učestvovali i članovi Unije sindikata prosvetnih radnika. Recimo, uspjeli smo da ono što je deo sindikalne borbe, da izbacimo odredbe iz štrajka iz jednog prosvetnog zakona, jer mi smo bila jedina zemlja u Evropi koja ima odredbe o štrajku u prosvetnim zakonima. Uspjeli smo da uklonimo mač koji nam je pretio, a to je bilo plaćanje po učeniku, znajući situaciju u Srbiji, koliko đaka imamo i tako dalje. To smo uspjeli da izbacimo iz zakona, a takođe jedna agencija koja je bila predviđena, ne znam koja bi bila to po redu u Srbiji, i ona je izbačena iz zakona. Znači, neke stvari smo uspjeli da uradimo, ima tu još stvari kojima treba poraditi, ali dosta toga je i usvojeno što smo predlagali. Ono što sindikati za sada nisu uspeli, prema njegovim rečima, jeste da spreče još jedan korak ka centralizaciji obrazovanja, koji prema njihovom mišljenju ovaj zakon predstavlja. Mi smo ipak za decentralizaciju, odnosno da dosta toga može da se rešava u samoj školi, u ustanovi, ali ovaj zakon to ne predviđa i veoma kruto su postavljene neke odredbe od, recimo, toga da ministar imenuje direktora škole, do sada je to radio školski odbor, da ponovo zaposleni daju samo mišljenje i tako dalje, pa da još mnogo drugih stvari.
Zakon o dualnom obrazovanju, još jedna novina u školstvu od ove jeseni, regulisaće odnose između poslodavaca i škola, prava i obaveze jednih i drugih, kao i učenika, što do sada u obavljanju praktične nastave nije bio slučaj, rekao je Jović. Zloupotrebe su međutim moguće, smatraju sindikati, između ostalog i u delu koji se tiče plaćanja učenika, gde je propisana maksimalna isplata u visini od 50% minimalne cene rada. Postavlja se pitanje da li će taj poslodavac da angažuje druge radnike ili jednostavno je evo mi učenik, pa ću ja njega, imam instruktora za njega, pa ću ja njih da koristim, ove neću ni da angažujem. Znači, postavlja se pitanje šta će biti sa drugim zaposlenim ako dođu učenici koje oni hoće da obuče. Od jeseni neće više biti opštinskih inspektora u prosveti, nego će svi biti pokrajinski, odnosno republički, što je i najvažnija izmena u zakonu o inspekcijskim poslovima u prosveti, naveo je Jović, a što bi smatra on trebalo da unapredi rad inspekcija. Ono što je diskutabilno, istakao je on, jesu propisani uslovi koje inspektor treba da ispuni, kao što su godine rada, njihovo zanimanje, ali i javnost u radu, na čemu će sindikati insistirati da se nađu u novom zakonu. Prvo, problem je dosadašnji način. Znači, ministar je taj jedan jedini koji će odlučivati o 1700 direktora škola u Srbiji. Postojala je čak ideja u ovom zakonu da se svi direktori smene i da svi idu na javni konkurs. Pa da ministar odatle bira, to smo uspeli da eliminišemo takvu ideju. Zašto vam se to nije dopalo? Šta fali javnom konkursu? Ovako, ne fali ništa javnom konkursu, konkurs će biti javan, to nije sporno, nego su trebali svi direktori da budu razrešeni pa da idu iz početka. Pa su imali u Ministarstvu prosvete ideju da izaberu, ja sam konkurisao u jednoj školi, ali tu ne prolazi za direktora, da me oni imenuju u drugoj, što zaista, tu su sve pravna lica, što uspeli smo to da otklonimo. Međutim, mi smo ipak bili stava da treba pitati zaposlene, jer zaposleni, nije to samoupravljanje da se ogradimo od toga, zaposleni ipak najbolje znaju sa kim rade, kakve su čije vrednosti, koji ima kvalitet i tako dalje. Znači, tu je trebalo više uključiti zaposlene i to je jedna od onih zamjerki koje mi smatramo da je trebalo da uđe u zakon. Nije stvar ko će imenovati direktora, stvar je da se zaposleni poslušaju. Znači, mi smo bili za soluciju, neka i ministar imenuje sve direktore, ali nek posluša glas zaposlenih. Mi smo čak predlagali rešenje da ukoliko ima više kandidata, da zaposleni glasaju o svim kandidatima, pa da ministar bira recimo od tri kandidata koji imaju preko 50% glasova zaposlenih, pa izvoli izaberi. Znači, ljudi smatraju da su ta tri čoveka kvalitetna i da ih treba birati. Da, a kako će sad ovim novim zakonom to biti regulisano? Regulisano će biti tako što će školski odbor, odnosno konkursna komisija, prikuplja dokumentaciju, predlaže školskom odboru, a školski odbor šalje ministru da ministar odluči koga će da imenuje. Znači, to je neko rešenje koje se nama ne sviđa. A sada školski odbor čine? Sada školski odbor čine tri predstavnika zaposlenih, tri predstavnika roditelja i tri predstavnika lokalne samouprave. Dakle, i tu se pitaju opet zaposleni roditelji. Pa pitaju se, ali sad, tri predstavnika lokalne samouprave, to je politika, znači oni odlučuju šta će. Roditelji obično budu izabrani oni koji su bliski bilo koje vlasti, ne govorim o ovoj, tako da nastavnici vrlo često budu samo tri glasa nastavnika za neke odluke, a smatramo da i taj sastav školskog odbora nije dobar. Mi smo predlagali da to bude četiri iz reda zaposlenih, tri lokalna samouprava i dva roditelja. Znači da to ipak zaposleni imaju više uticaja na rad u svojoj ustanovi. Dakle, to nije prošlo? To nije prošlo, nažalost. A ono što se još meni lično ne sviđa, nije lično, nego to je stav i sindikata, povećavaju se neka prava dece, a stvaraju nove obaveze prosvetnim radnicima. To je takozvana produžena nastava koja bi se odvijala po završetku nastavne godine, pa bi deca koji imaju jedinicu išla na produženu nastavu i onda bi mogli da tu popravljaju ocenu. Ja sam rekao, to je lepa ideja, fina, ali nesprovodljiva u praksi. Ako ja kao nastavnik imam pet planova i programa i svakog nek imam po jednog učenika, znači po nekim idejama to je bilo čak 20 časova da se održi, ako ja treba da držim čak i 10, pa izračunajte na pet predmeta koliko je to časova i koliko bi ja trebao da ostanem, a već su tu ispiti, već je tu sređivanje dokumentacije i tako dalje. To sve treba se obavi u srednjoj školi od 22. juna do 29. juna, recimo, ili 1. jula, kada nam već počinju godišnji odmori.
To tražimo da zaista da se taj deo briše, jer ne samo što opterećujete prosvetne radnike, nego stimulišete i decu koja nisu učila. Znači, uče deca cele godine, imaju normalnu pozitivnu ocenu, a imate decu koju ne uče cele godine i vi bi hteli za tih 7 ili 10 dana u junu da oni sve savladaju gradivo koje su druga deca cele godine učili. Znači, stimulisat ćemo nerad. Dobro, neće dobiti ocenu kao i koji su učili cele godine. Da, ali zašto ne bi otišao na popravni i shvatio da će izgubiti jedno celo leto, da će učiti celo leto, pa onda će u avgustu izaći na popravni, verovatno će naučiti i položiti, a pa mu sledeće godine verovatno neće pasti na pamet ja da opet izgubim jedno leto sedeći kod kuće, zaista mislim da to deci ne bi trebalo da padne na pamet. I onda još jedan član koji zaista nismo zadovoljni rešenjem, to je 40-časovna radna nedelja nastavnika, jer definicija koja je sada data u zakonu omogućava praktično da nastavniku koji ima normu 20 časova neposrednog rada sa učenicima i onda je bilo u starom zakonskom rešenju plus 4 časa ostalih obaveza za dopunski dodatni rad, aktivnosti i tako dalje. Sada je to stavljeno 24 časa obaveznih predmeta dopunskog dodatnog. Znači, mi smatramo da to treba rastaviti i na tome insistiramo zakonu. Znači, ovako će direktor da dođe i kaže, evo, piše 24 sata, ti ćeš dobiti 24 časa, platit ću ti 20 i tako ćemo da opet dođemo u neke sudske sporove i da se... A šta je to problem ako su profesori i nastavnici već radili i dopunske časove i te sekcije ili šta je već sve trebalo u ta 4 časa koja su bila dodatna? Tumačenje, recimo, koje je mene iznenadilo iz Ministarstva prosvete, to je šta ćemo ako neko nema nikog na... ne daje jedinice, nema potrebe za dopunskom nastavom, ne može da drži dodatno jer nema u tom predmetu šta da se drži dodatna, pa ajmo da ih opteretimo. Znači, mi se s tim apsolutno ne slažemo. Likovno, recimo, ko ide na popravni iz likovnog, znači da ima dopunsku. Ne ide niko, znači ne redko ko dobije jedinicu, ali ajmo da damo tom čoveku nešto drugo, znači da mu damo dežurstvo, da mu damo druge aktivnosti, da mu damo da uređuje školu i tako nešto, da bi te časove dopunskog, odnosno dodatnog rada popunio. Znači, to je stvar zaista organizacije škole i mislim da tu ne treba dirati, da treba da ostane staro zakonsko rešenje. U svakom slučaju to nije prošlo. Nije prošlo, trudimo se, mi ćemo na javnim raspravama insistirati na tome, a svim poslaničkim grupama u Skupštini Srbije poslaćemo naš dopis i obrazložiti zašto smatramo da neke stvari nisu u redu, pa ćemo vidjeti šta će biti dalje. Kad je reč o broju učenika, to je često, pomenuli ste sad to plaćanje spram broja učenika, jel? To je često tema u našem obrazovanju, manji broj učenika, sve veći razredi, malo nelogičnost neka, ali... Pregovori su tekli vrlo čudno, ministar je doveo svog eksperta UNICEF-a koji ima te podatke kako je u ostalim zapadnim zemljama, čak i u Rusiji kako ide to. Međutim, kada smo došli do broja učenika, ja sam tražio, sve ćemo mi da pristanemo, ali ajde vi recite koliko je maksimalan broj učenika u zemljama u Evropskoj uniji, u Evropi. Taj broj je 22 do 24. Onda je neko tamo pametan rekao, ali kod nas je to već prosjek takav. Ja sam rekao, ne pričamo o proseku, nego pričamo o maksimalnom broju. Jer kada uđete u učionicu gde imate 30, a u nekim slučajima i više dece, a i u učionicu gde imate 24 ili 22 dece, to je razlika. Vi možete svakom učeniku da odvojite više vremena, da pojačate individualni rad i da svako dete ima bolju mogućnost da čuje to sve, jer zamislite 30 dece koje šuškaju pričaju ili 24. Znači, kad uđete u učionicu, jednostavniji rad, mislim da su bolji rezultati rada i mislim da je kvalitet rada bolji, a to je ono na čemu ministarstvo insistira, to je ono na čemu mi insistiramo, znači da podignemo kvalitet, a krenut ćemo tako što ćemo smanjiti broj učenika u razredu. Tamo gde su sredine takve da nemamo tih učenika, zaista to idu i kombinacije i tako dalje, slažemo se s tim, ali mislimo zaista da treba ograničiti maksimalan broj, da ne bude 24. Koliko je sad maksimalan broj? 30. Kod nas u Srbiji je 30, a u elitnim školama, uz prećutnu saglasnost ovih, onih, to bude i 35-6. Da li je tu nešto promenjeno u zakonu? Insistirali smo, nije ušlo u zakon o osnovama, ali treba da uđe u zakone koji treba da se usaglase, koji treba tek da idu u proceduru, to je zakon o osnovnoj školi i srednjoj školi, tu ćemo insistirati da bude taj broj maksimalno 24 i da to
ispošteno. Dobro, ono što sam još pročitala da je značajna novina, to su izmene u vezi sa Nacionalnim prosvetnim savetom. Šta je tu zapravo bila situacija? Ja mislim da je to trenutni sukob između ministra prosvete i predsednika Nacionalnog prosvetnog saveta. Ministarstvo prosvete insistira, ima navodno, u stvari nije navodno, ima dokumentaciju da način izbora Nacionalnog prosvetnog saveta u Srbiji i u Evropi nije isti. Znači, kod nas do sada je Nacionalni prosvetni savet imenovala Skupština Republike Srbije, a Ministarstvo prosvete je zahtevalo da ministar to imenuje, prebacili smo da imenuje vlada, ali mislim da je posljedica sukoba. Zabluda je da je eventualno loša higijena odgovorna za nastanak temenjače, rekao je pedijatar Slobodan Maričić, jer za njenu pojavu na glavi deteta postoji nekoliko razloga. Jedan je višak majčinog estrogena u mleku, a drugi je, kako je naveo, velika količina sebuma koji se luči. Postoje te deskvamirane ćelije, te ćelije koje se ljuspaju, koje inače prirodno moraju da otpadaju, jednostavno tako one kako ti slojevi kože naprosto postoje, pa kako dolazi do starenja tog dela, prosto otpada jedan deo ćelija i to se odvija, taj proces je kontinuiran, znači na svake 4 nedelje mi praktično to obnovimo. Ta velika količina sebuma, te mrtve ćelije na površini zapravo su rezultat nastanka temenjače, nema apsolutno veze ni sa kakvom higijenom, znači nije to da je neko sada manje bio brižan o svom detetu, pa je dete imalo kao posljedicu temenjaču. Temenjača, ukoliko se pravilno tretira, traje oko 2 meseca, ali nekada i duže, što zavisi od samog deteta, a u svakom slučaju ne sme se agresivno uklanjati sa glave bebe, upozorio je Maričić. Znači, fino pranje i lagane one četke kojim ćemo to skinuti, znači sa glave deteta, vremenom će to spontano samo prolaziti. Naravno, opet kažem, ako se ne radi o nekim oboljenjima kože koje se nekada moraju razdvojiti. Znači, jedno je temenjača, a jedno su oboljenja kože. Prema posljednjim istraživanjima, kako je naveo na prevenciju, temenjače mogu da utiču majke koje doje svoje bebe, a vreme će pokazati koliko su ta nova saznanja zaista i efikasna. Dojenje je prva stvar koju svakako moramo favorizovati. 6 meseci minimalno, godinu dana bi bilo poželjno. U svakom slučaju, od majčino mleko nešto najbolje što može biti za dete. Ali davanje negde probiotika majkama 3 meseca pre kraja trudnoće i 3 meseca posle porođaja eventualno bi moglo malo delovati preventivno na razvoj atopskog dermatitisa. Za pravilnu negu osetljive kože bebe važna je upotreba odgovarajućih medicinski testiranih preparata i još važnije, istakao je Maričić, pravilna ishrana, počev od dojenja do kasnijeg izbora jelovnika pri prelasku na čvrstu hranu. Meka baršunasta koža jeste znak zdrave kože. I sad ono što bi možda ovde trebali posebno još izdvojiti, ne samo tačno je da su preparati ti koje mi negujemo kožu, ali nemamo zaboraviti da se koža neguje iznutra. Znači, koža se ne neguje samo od vana, znači koža se neguje iznutra, ishrana je ta koja je jedna od presudnih stvari, znači na koje moramo voditi računa. Počevši za početak je to dojenje koje sam pomenuo napred, a kasnije sa uvođenjem nemlečne ishrane se mora biti vrlo obazriv. Znači, prvo vremenski period kada se započinje nemlečna ishrana, što opet imamo različite kategorije. Ne uvodi se svoj deci jednovremeno nemlečna ishrana. Znači, zdravoj deci možemo uvoditi nemlečnu ishranu bez problema. Deci koji imaju bilo kakvo kožno oboljenje ili eventualno razvoj nekih alergijskih manifestacija tipa kontaktnog dermatitisa ili bilo čega drugog, moramo odložiti uvođenje nemlečne ishrane. Opet, izbor namirnica za uvođenje nemlečne ishrane mora biti strogo kontrolisan. Znači, opet, pedijatri moraju dati savete koja je to hrana koju zapravo dete treba da jede, koje ima sklonosti ka oboljenjima kože, a koja je hrana koja dete jede sa zdravom kožom, apsolutno. Znači, sve su ovo stvari o kojima zaista moramo voditi računa i ne samo tada.
Znači, bukvalno tokom čitavog odrastanja deteta, od stvaranja zdravih navika ishrane koje to dete treba da ima negde, i opet se vraćam na onaj slogan sa početka da vam koža bude zdrava i pH vrednost prava, znači, jako je važno voditi računa o tome koje su to namirnice. Znači, da li su one kisele, nisu kisele, kakve su. Eventualno kasnije ćemo pomenuti zaštitu kože od sunca. Da, ali kako mogu biti kisele, ako se ja dobro sećam, deca uglavnom i ne jedu ništa, kako da kažem, to je uglavnom neko povrće koje se u početku uvodi, krompir, šargarepa i šta za neka povrća, koja zapravo, o kakvoj tu kiselosti govorimo? Pa ja govorim generalno ne samo o deci do šestog meseca života, ja govorim deci o osmom, devetom i tako dalje, kad se već počne koristiti jedna raznovrsna ishrana, poprilično široka deca već u 10. mesecu života, odnosno odojčad, oni apsolutno počinju da jedu sve. Znači, ja sad iskustveno iz ordinacije mogu reći da prva stvar koju roditelji žele, to su grickalice. Mislim, to je nekako najbitnije kad će to početi sa uvođenjem. Apsolutno baš puno ne brinu o karfiolu, mrkvi ili bilo čemu drugom, krompiru, nego jednostavno prvo kad će grickalice. A upravo su te grickalice razlog pogoršanja simptoma kod dece i svih ovih alergogenih potencijalnih materija. Dobro, kada govorimo, sad smo se nekako bazirali na tu decu do godinu dana, šta je sa negom kože nakon godinu dana, odnosno do onog nekog perioda dok ne krenu u školu, da li je to sve jedan period ili to opet ima nekih faza? Apsolutno se mora negovati koža na identičan način kako prvog dana, tako i u drugoj godini života, i u četvrtoj godini života, i u šestoj, i nadalje tokom čitavog života. Znači, apsolutno, prvo moramo ovde razdvojiti, kažem, tipovi kože su različiti individualno, drugo, polno, takođe, dečaci i devojčice na početku, uslovno rečeno, imaju sličnu pH vrednost i imaju taj zaštitni omotač sličan. Kasnije, kada počnu hormonalne promene u pubertalnom periodu, dolazi do drastičnih promjena i tu se apsolutno menjaju kvaliteti kože dečaka i devojčica. Žene opet imaju jednu estrogenu zaštitnu funkciju, kod dečaka to nije toliko dominantno. Ima hiljadu razloga, kažem vam, o kojima se mora voditi računa kada upotrebljamo preparate i biramo, odnosno o izboru tih istih preparata. Ali uvek se moramo, kažem, bazirati negde tokom čitavog života da se držimo te neke vrednosti 5,5 koja bi negde bila idealna u svakom slučaju. Pod uslovom da znamo da je to IKA, jel? Da. Ono što, evo, sam i pomenula, jeste, evo, stiže nam lepo vreme, jeste da juče baš nije tako izgledalo, ali, evo, stiže neko sunce. I čak, evo, nedavno sam gledala, bila ono što se, kad dođe lepše vreme, uvek se govori o tom zračenju, zaštiti od zračenja i tako dalje. I nedavno sam gledala na nekom sajtu vremensku prognozu, pa sad, između ostalog, iako nije bilo sunčano i bila je temperatura možda 20 stepeni. Pisalo je da je ipak visok nivo UV zračenja i bilo je, ne znam, u onim kategorijama narandžasto, na primer. Dakle, nije to bilo baš sad ono alarmantno, ali bilo je narandžasto, što je meni bilo onako frapantno s obzirom da je bilo neko poluoblačno vreme, evo, promenljivo upravo ovako kako je ovih dana. I zapravo to jeste pitanje da li mi sad treba da se štitimo iako nije došlo leto, nije sunce, nismo otišli na more još uvek. Da, pa ja bih ovde samo jednu konstataciju stavio. Znači, sunčev spektar ima neke tri vrste zraka, UVA, UVB i UVC. Znači, ono što je za nas problematično, to su UVA i UVB. UVC ni ne stižu, apsorbuje i zemljina atmosfera i oni ni ne dolaze. Kada govorimo o onim dobima dana kad se ne bi trebali izlagati suncu, kada su ekstremne vrućine, mi onda pominjemo onu vrednost negde 10-11 pre podne i 15-16 časova posle podne. Zašto? Zato što sunce u zenitu najbliže, najveća ionizacija. Međutim, UVA zraci prodiru u duboke slojeve kože i izazivaju indirektno oštećenje DNK našeg genetskog materijala i izazivaju starenje kože. Dok UVB zraci su zapravo odgovorni za ono crvenjenje, zašto mi pocrvenimo na moru, izgorimo, kako to narodski kažemo, i direktno oštećenje DNK. I jedni i drugi zraci kasnije, tokom života, mogu izazvati karcinom kože. Znači, preterano izlaganje koži suncu, nezaštićenoj, apsolutno, može kasnije, tokom života, tamo i posle 50. godine života, usloviti nastanak karcinoma kože. Još ako u porodici postoji predispozicija
tog tipa karcinoma, onda svakako možemo zaista povesti računa o tome da nam to može se i dogoditi. Nekih par saveta, eventualno, kako bi to trebalo da izgleda, znači kada koristimo kreme sa zaštitnim faktorom. Naravno, danas postoje kreme koje su prilagođene za dečji uzrast, postoje kreme koje su prilagođene za odrasle. 20 minuta pre izlaska na sunce dete treba dobro namazati. Neke studije pokazuju da zapravo mi koristimo samo četvrtinu kreme koju bismo trebali da koristimo kao zaštitni faktor. Znači, ne koristimo je na ispravan način. Znači, dete mora dobro da namažemo apsolutno sve delove tela. Pa nekada mislimo ne moramo donje ekstremitete i tako. Kolena, stopala, sve mora biti potpuno namazano. Nakon toga, kada izađemo na sunce, sad recimo da smo na moru ili bilo gde, 30 minuta posle toga izlaska ponovo namažemo dete. I svaka 2 sata, a naročito ako se dete kupa, ako ga brišemo peškirom, svaka 2 sata moramo ponovo naneti kremu za sunčanje. Kreme sa najmanje 50 faktorom, znači sun protection faktor, onaj bar 50-50 plus koji bi trebao eventualno da bude prisutan. I opet, to su kreme koje imaju 5,5 vrednost pH da bi opet zadovoljile te prirodne barijerne sposobnosti kože. Tako, i još jedna stvar samo, znači ne možemo se mi osloniti baš potpuno samo na zaštitne kreme. Znači one negde od UVA zraka štite 98% recimo. Ali moramo dobru garderobu imati na sebi, znači čvrsto tkane, pamučne delove garderobe, moramo koristiti zaštitne naočare, moramo koristiti suncobrane. Svakako, novorođenče i odojčad ne možemo izlagati suncu, to apsolutno ne dolazi u obzir, ali kad već imamo dete od 2-3 godine, naravno njega ne možemo baš, dete do godinu dana možemo kontrolisati, a dete posle toga baš nije tako lako, jel da, kontrolisati, naročito kad je more u pitanju, onda svakako ovo što sam napred pomenuo trebamo izuzeti u obzir računa i primeniti. Upotreba kapica? Da, naravno, šeširići i kapice svakako su poželjni i korisni. Sa širim obodom, naravno, šeširi. Dakle, to je nešto što je onako savjet za letovanje. Sad sam pomenula, u ovim danima kada je ovako oblačno i kada stiže neko lepše vreme, da li je potrebno da se štitimo i kad nismo na moru? Ne, naravno, ne treba preterivati sa tim. Sunčevi zraci su korisni, naročito stvaranje vitamina D. Naravno, raspoloženiji smo, jel da, kad je sunčano vreme, takođe oni i na taj deo utiču. Ali još jedna stvar što je na moru bitno, ono što ste pomenuli kada je reč o UVA i UVB zračenju, znači svakako i kroz oblake možemo izgoreti. To nemojmo zaboraviti. Znači to što je napolju oblačno i to što smo u vodi ne znači da smo zaštićeni. Niti u vodi, niti sa oblacima nije nam apsolutno nikakva zaštita. Dakle, to je jedna od zabluda. To je potpuna zabluda. Da. Ono što je još interesantno, evo i na samom svom kraju večerašnje druženje, ali ono što je još važno da kažemo, jeste i nega mladeža, ili ako ona uopšte i postoji, dakle, deca koja imaju mladeže, da li uopšte sva deca imaju mladeže do nekih godinu dana, ja nešto slabo sam primetila, ali vi evo, me ispravite, možda to nastaje i kasnije, ili oni sa kojima se rodimo, dakle, kako se prema njima ophoditi, kako voditi računa o njima i da li je uopšte potrebno da se nešto tu angažujemo oko toga ili prosto... Naravno, postoje mladeži koje će pedijatar sugerisati da moraju biti, takvi pacijenti moraju biti negde klasirani i poslati kod dermatologa, da se uradi dermoskopija mladeža koji eventualno izgledaju drugačije od uobičajenih oblika. Naravno, ne trebamo da sada sve mladeže tretiramo kao potencijalno opasne. Postoje potpuno normalni mladeži koji rastu sa rastom deteta, sa rastom kože i jednostavno ništa ne trebamo specijalno kod njih raditi. Opet kažem, kada je neko svetlije puti, plav, sa velikom količinom pega, velikom količinom mladeža, naravno ta zaštita mora biti daleko veća i moramo biti više obazrivi nego što smo kod u opštoj populaciji. Dakle, za mladeže nije potrebna neka specijalna, ako je sve u redu, ako izgledaju. Ne, ako je sve u redu. Oni se smeju mazati isto kremama. Naravno, mažete istim zaštitnim faktorima, kremama, sve isto potpuno kao što mažete i ostatak kože. Nema mnogo razlike. Nema nikakve razlike.